Si ustao, čovječe? Marko! Marko! Marko, budi se, idemo u lov, Marko! Marko! Ajde, Marko, budi se! Kasnimo, čovječe! Kasnimo, pusti medu, ajde, Marko! Joj, ti ne znaš gdje se nalaziš, čovječe! Ajde, Marko! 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 Ajde, Marko! Ajde, ajde, čovječe, diži se, kasnimo u lov! Gdje idemo? Pa kasnimo, Marko, ajde! Jo, ti ne znaš gdje se nalaziš! Hajde, čoveče. Ajde, idemo. Hajde, pa idemo u lov, kako gde idemo? Fazan. Fazan, ajde, Marko. Ajde, ajde, ajde polako. Ajde, Marko. Joj, čekaj, gde ćeš tamo, čoveče? Nisi ti za lov. Ajde, Marko. Marko. Fazan. Fazan, fazan, otići će svi fazani, Marko. Bum, bum. Biće nama bum bum, ako ne krenemo. Bum bum! Joj, Bože. Bum bum! Ajde, Marko. Meda. Pusti medu, Marko. Gdje je meda? Ajde, čoveče. Gdje idemo? Ajde, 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 ajde. Ajde, diži se. Ajde. Ajde, Marko. Ajde. Ko zna gdje si ti noćas bio? Ajde, meda. Hoćeš ti da loviš. Radiša. Molim. Bum, bum. Radiša, molim. Prihvati dole Marka. Pa gdje ste došli? Evo, čoveče, ne može da se probudi, ne može da se obuče. Pa nećemo mi sa medvedom u lov. Ne znam kako ćemo uopšte da odemo. Marko, Marko, polako. Čekaj, idemo, idemo. Ajde polako, ajde. Ajde, ajde čoveče, polako. Bum, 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 bum. Ajde Marko, ajde Marko, obori i mene. Još dva stepenica, Marko. Još dva stepenika. Šta ćemo mi s njim? Sad kad pucamo. Još dva stepenika, Marko. Ajde, Marko, ajde, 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 ajde. Idemo, bum, bum, bum. Pucamo. Ajde, Marko, opremljen si. Sad ćemo mi. Čekaj, samo da te obeležimo, Marko. Idemo. Ajde. Sad idemo napolje, obuvamo se i idemo. S tim ćemo mi da lovimo. Pao, pao, parale! Du, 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 du! Sam bio lažan novac ja, jedna mi je lona volja. A tamo ma pješe mlažana, to mi jaše moja dragana. Ljubke boje, a prekrasan stas, za lovca je to najveća strast. Ima mi šta. Puška šuma i ljubavi plan, i još nešto to ja samo znam. Daj da pucam. Kako da ti dam pušku da pucaš? Pa da pucam, a čime ću da ubijem fazana? Pa kako misliš, prvo pogledaj koliko je sati. Treba rana zora. Dobro, dobro. Stepenice, capileo se u dvorištu, ker hteo da te obori. Kako da ti dam pušku, čoveče? Pa dobro, ajde, sitničariš i ti, daj da vidi, pokaži mi kako treba, ajde da znam. Pa evo vidiš, dobro. Šta je to? Puška. Tako, moram puška. Da te obuči. Dobro, dobro, puška. Znači puška. Dobro. Ima cevi, ima cev. Glavu. Dobro. Ima kundak, ovdje je kočnica. E, dobro, daj znači, sad da pucam. Znači ti možeš, ali zakočenu da nosiš. Pa dobro, mislim, nema da, ajde, ispričaj mi da hoću da ubijem fazane. Sme metkove, da. Ne, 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 ti... I, Marko, znaš li ti da kažeš šta je ovo? Kako ne znam, ovo je fazanka, viš kakva je lepa. Šta je ovo? Ona je ofarbana, fazanka. Siguran si? Pa ja sam, vidiš... Pogledaj malo bolje, Marko.
Pa gdje da gledam? Gledaju i glavu, mu glavu. Pa glavu, ona je lepa, kao da je ofarbana, našminkana, sređena. Pa dobro, u pravu si, ali ovo je fazanka. Ne, Marko, grešiš. Ne? I ti bi, dobro, mislim, ovo bi odstrelio. I hvalio se da si uhvatio fazanku. Pa ne bi, zato što fazanka ne sme, jel? Ne sme, ali... ja ne bi pucao u fazanku. Što je onda ona odstreljena? Pa zato što nije fazanka. Kako nije fazanka? Tako, Marko, ovo je lep primjerak fazana. Vidiš? Ovo je fazan? To je fazan. A-a. Jel si čuo da se oglašava kad je poleteo? Čuo sam. Znači, samo se fazani oglašavaju, koke ne. I koke se ne love i one nemaju ovako šarenu glavu. I nemaju ne, čekaj, ovako lepo koka, per. Fazan, fazan, kakva koka? Ovo je fazan. Dobro. Mužijak. Pa da, ali što pričamo o kokoškama? Pa zato što si ti mislio da je ovo koka. Pa ovo je fazan. Pa jeste fazan, Marko. Pa nije kokoška, ne može biti pa ni fazan kokoška, ni kokoška. Pa nije kokoška, ne može biti kokoška fazan. Znači, ostrelili smo lep primjerak fazana. Pa da, ne kokošku, nego fazan. Tako je. Pa kokoška nosi jaja. Jeste. Pa da. Pa nije ovo petao. Muški fazan. Čekaj, stani. Znači... Joj, Marko, i ti hoćeš u lov da ideš i da budeš lovac, pa ti bi sve pogrešno lovio. Pa šta traži, petao je domaća životinja, ne ide u divljinu, nije ovo petao, petao ima krestu. Ama ovo, Marko, nije domaća kokoška i domaći pevac. Pa šta onda ovo kažeš? Ovo je divljač, Marko, vidiš da smo u divljini, da smo došli u lov. Pa kako onda kažeš da si ubila petla? Pa tako, fazanskog petla, Marko. Joj, ti moraš obuku da prođeš, čoveče, teško ću ja s tobom danas nešto uloviti. Gde ja da ga čekam? Ti ga ne čekaš, ti ga tražiš. Ideš, Marko, ideš poljem, dobro. Imaš kera, ker ga nađe, stane u Marku, fazan poleti i ti pucaš. I ako imaš sreće, odstreliš. Znači, daj mi pušku. Kako da ti dam pušku, čoveče? Pa ti ne znaš šta je petao, šta je fazan, a ja da ti dam pušku. Dobro, sad znam, sad sam naučio. Uglavnom, on kad poleti... On se oglasi. On se oglasi. Da. I ja odmah pucam. Mada se sad ovi novi ne oglašavaju. Malo su se izbezobrazili. Aha. Pa hoće da zavaraju trag, da. I neće se oglasi? Pa poneki neće. Neće baš svaki, ali ovi stari hoće. Možda on... Ovaj stari javi ovim ostalima opasnost. Vidiš, tu si u pravu, o tome nisam razmišljala. On je stari... Dobro su što si došao ti već danas. Već je svoj... Prošao svoj životni on vek. On će da se žrtvuje, zarad se... mladih. Da. Da li možda to? Moguće. Nisam razmišljala o tome, vidiš. Od matore koke je dobra supa. Da. Tako. A u ovom znači, slučaju... Znači, vidjet ćemo danas kakva će biti. Znači, ovaj je mator. Jeste. Što znači da će završiti supa biti... u loncu. Idemo dalje. Idemo. Ajmo. Ajde. Ali ja da pucam. A daj meni da pucam. Daj samo da vidim, da pogledam pušku. Samo da pa vidim. Pa čoveče, da li smijem da ti je dam? Ima nešto, drži fazana. Ajde. Idemo. Ajde. Idemo na branu gore da je presječeno. Oni će u krug, pa ćemo mi ispred njih i onda ćemo... Ljudi, kod Marka je puška! Gde? Kod Marka! Ležite dole! Marko! Marko! Marko, što to radiš? Marko! Šta? Pa šta radiš, čoveče, sa puškom? Pucam, če. Marko! Ej, ljudi, ubite mu pušku! Marko, čoveče! Pušku, ljudi! Radiša, gde ovo ide? Ovo? Ne, Marko! A? Marko, sine, polako s puškom. Pa ne, Radiša, neću ništa, šta ti je, čoveče, nema... Marko, ali prazna puška. Pa prazna puška, bre, šta ti nema? Marko, a? Podigni cevi gore, Marko! Šta? Marko, evo ja ću polako ti priđem. Podigni cevi, molim. Pa nema, Dragiša, šta je? Dole pušku, Marko. Pa čekaj, bre, Dragiša, šta ti je, znam, ja sam pucao, ovo nema ništa. Pa daj, bre, Dragiša, ja sam pucao, čoveče, bre, ja kad ga kmeknem, razumeš, što nema, nema da mrdne. Eno ga, čekaj. Eno ga on.
Marko, pa pazi da nema neko tamo. Jo. Ama, čekaj. Pa čekaj, mili, pa čekaj, mili, pa čekaj, mili, lepi, pa čekaj, nećemo tebe da upucamo. Što ću da ispotamo? Razumiješ, draga ga uvadri. Čekaj, radi se moj. Nećeš, nećeš, Daniela. Odigli čeri govori. Ajde, prelomi pušku, isprazni pušku. Kako? Prelomite pušku, otvorite pušku. Da, o, kako? Da vam otvorite put. Jel znate mi? O. Po, kako se otvara, gdje se otvara? A? A kako si došao do puške? Pa neću, kako? Marko, nećeš? Marko, nisam zec! O, Bože, Bože. Ja sam ću. Pa što si mi dala punu pušku? Ko ti dao punu pušku, čoveče? Pa ne, pa pogledaj. Viš da je prazna? Pa čoveče je prazna. Prazna puška, kako opali? Pa tko znam opala prazna? A u Marko, šta bi? Pa mi zaležemo ovdje, vidi kako... Pa da niste... Pa ajde, vi šta preteruje, tad idemo, pucamo, idemo dalje. Ide život. Vidite, noge otekle, ja ne mogu dalje da idem. Marko, ima tu neka pravila koja postoje. Moraš prvo da podneseš zahtev za nabavku oružja. Kakav sad zahtev? Zahtev da policija utvrdi da li si podoban. Znači tu kreće provera malo kako iz provera? Mesta, malo da nisi osuđivan, da nemaš neko krivično delo. Onda ti je potreban lekarski nalaz. Koji kakav lekarski? Što lekarski? Godina, pa neće tako? Mene da ubijaju. Ali da se vidi da li si zdrav za nošenje oružja. Pa zdrav sam čoveče, što, a što jesi, lekar... Jesi, ali ima tamo ko procenjuje, moraš da prođeš i očno, i ušno, i neuropsihijatra, i... Što neuropsihijatra, šta meni fali? Mora provera, malo je rigorozni zakon, ali mora sve to da se prođe. Onda, ako dobiješ lekarsko uverenje, onda podnosiš zahtev u policiji. Tu, ako treba još neka uplata, šta treba. A šta je ovo psihološki? Šta se psihološki provjerava? Pa ima tu raznih pitanja na osnovu čega oni procenjuju da li si ti sposoban za nošenje oružja ili ne. Pa ono, da li ja volim meso da jedem, da li... Nema tih pitanja. Ako volim da jedem meso, znači mogu. Znači možeš. Jel? Tu možeš, to ne pitaju. E, pa dobro. Ima druga pitanja. E sad, kad to sve prođeš, i podneseš zahtev za oružje, sad čekaš jedno mjesec, dva da policija uradi kontrolu i da vide ako si podoban, stiže ti rješenje da jesi i onda možeš da podneseš zahtev za, ono, za pušku. Pa čekaj, što mi ne reče ranije, pa mogao sam jutros otići pre lova da dam taj test i da tako. To sve uradim, da mogu neće da pucam danas. Neće to, Marko, nije ti to neki ovako test, to je znači procedura koja traje. Podneseš zahtev, pa postoji tu policija koja mora proveru da izvrši. Ako si podoban, za jedno mjesec, dva, ti stiže na kućnu adresu rješenje. I ako si podoban, možeš u nabavku oružja. Mjesec, dva? Pa da. Nije to danas za sutra. Hoću danas da budem lovac, sutra i idem, gotovo. A ti možeš? Pa ja mogu, ja imam dozvolu. Ja sam to na vreme pribavila. Znači, žensko može da puca, a muško ne može. Diskriminacija. Pa ovo je totalna diskriminacija. Još će da traje lovna fazana, sad se trenutno lovi fazan, tako da ćeš imati prilike. Op! Šta kažeš, šta znači to? Javljaju se lovci, oglašavaju se. Aha. Kad je ovako gušće i kad ne vidimo jedne druge, mada moramo da imamo svi ove prsluke, kačkete, fluorescentne, da bi mogli... Da se uočimo. E sad, kad ovako ne vidimo, oglašavaju se da bi znali ko se gde nalazi. Obično su to svi iz grupe i kad jedan vikne op, onda krenu svi redom. Pa, dobro, znači oni su sad tamo negde i idu ka tamo? Ne, oni idu od tuda. Oni idu, imaju kerove, idu prema nama. Kerove vode, kerovi, ako osete divljač, u ovom slučaju fazana, staju u marku, fazan poleće. Ko je spretni puca, tako. Zanimljiv je lov.
Ti se sviđa? Čuješ ovu prirodu? Čuješ? Reka, ptice. Sviš kako je to lepo? Pogledaj boje. Kako je s jeseni sve lepo, vidi. Priroda. Nema one buke automobila. Ma ti se šališ da oni idu s one strane ka nama. Što bi se šalila? A si čuo dakle se oglašavaju? Pa da. Da. Ali oni ne idu na nas. Između nas poleti Pazani. Neće, mora se voditi računa kad se puca, kako se puca, da to bude visina, da cevi budu okrenute visoko i kad se nosi prazna puška, mora se voditi računa o tome. Ništa, ne, bez brige. Pa čekaj, otkud znam, možda je sredio za dozvolu i on će da puca prema meni? Neće, on je obučen za rukovanje oružjem. Pusti ti to, čoveče. Marko, vidiš ovu pušku? Dobro. Tako, ovo je kundak, ovo je glava puške. Kundak, cevi. To je ono kad nema ništa drugo da u glavu. Vidiš kako su očišćene cevi. Znači nisam još pucala. Posle svakog lova se puška čisti. Čisti? Da. Mora da se očisti od baruta, od vlage. Mora da se, ako hoćeš dobru pušku, moraš da je održavaš, da se podmaže, da se očisti. Tako. Slušaj, Danijela, daj ti meni samo da uzmem naš pušku, da osetim naš, da me privuče to na neki način. Ne znam da li bi smela da ti dam, da. Pa neću niko da vidim, ko će od... Pa ko će voditi? O Bože, si ti šeprtlja. Čekaj, padi. Daj ruku, čoveče. Dobro je. Pa ti se na ravnom povredi. Pa kako da ti dam pušku, čoveče? Čekaj, daj. Ne, Marko, izvini, ali nisi ti. Čekaj, pa daj, ma neću ništa slučajno. Nemoj, Marko, nemoj, da ne bi pravili probleme. Daj. Nemoj, Marko, molim te, nemoj, nije to za tebe. Ajmo, molim te, idemo mi da vidimo... Da što nije za mene, čovječe? Idemo, Marko, idemo, eno, Kjer je stao u Marku, da vidimo, možda ima fazana. Idemo, Marko. Aha, je stao. Video si sad kakva je bila situacija, znači kolega lovac je stajao tamo, naravno nećemo u tom pravcu da pucamo, sačekamo... Pustimo njega, pošto je njemu bliže, fazana. Da on puca. Da, fazan je poleteo, Kjerovi su ga podigli, eto čuju se kolege otuda da idu. E onda sačekamo, ako kolega ispred nije pogodio, onda mi, znači okrećemo pušku ovamo, ne prema čoveku, i pucamo. Ali ovog otprilike otprati smo svi. Kako da procenim gde da pucam? Pa ovako, brzina sačme je 400 metara u sekundi. A brzina fazana je 28 metara u sekundi i sad tu moraš sam da proceniš da li ćeš fazana da voziš, pa izvučeš još malo i pucaš, ili ćeš, ajde, da podigneš pušku i da sačekaš i u određenom momentu da opališ. To moraš sam da proceniš i eto, kad prvi put odstreliš, kad ti ostane ta slika gde je bio kad si pucao, to je to. Prazna je puška koji, ajde, sačekaju, prate fazana u letu i izvuku malo ispred i opale. A ima i drugih koji, recimo, čekaju u određenom mestu i kad fazana iđe malo, izmaknu, opale i to je to. Ova je za supu. Njega ćemo da spremimo danas. Odstreljen fazan, da. Njega ćemo danas da spremimo. Inače, kod nas je u grupi ovde neko nepisano pravilo da lovimo dok svako ne dobije po fazana. Ako je neko promašio, neko odstrelio dva, daje jednog ovome ko nema. I kad svi budemo podmireni fazanima, idemo kući. Koliko treba da se spreme, da se skuva fazan? Pa trebamo malo više vremena nego običnom piletu domaćem. Opet, ipak je ovo divlje meso, malo žilavije i... Mora da se malo duže kuva. Postoji neka procedura kad se divljač odstreli, kad se očisti, da se stavi u pacu. To je mešavina vode, sirćeta, belog luka, peršuna, crnog luka i u toj tečnosti se ostavi meso. Divljač je sama po sebi, meso ima jači miris. I onda taj pac to izvuče i tako posle spremno za kuvanje.
Dobro, znači svi su podmireni fazanima. Jeste. Osim mene, nema veze. Idem ja polako. Čekaj, stani Marko. Stani, gdje ćeš Marko? Čovječe, vidi njega. Marko, posle završenog lova, red je da se nazdravi. Za uspešan lov. E pa jeste. Je li bio uspešan lov? Jeste, uspešan je lov. Skoro uspešan. Izvoli, domaća. Domaća, sok od šljive. Jeste. Živeli. Znači nosi se u malim količinama. Oho, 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 Marko, Marko, stani! Gdje si zapeo čoveče? Što mi guraš glavu? Gdje si zapeo čoveče? Pa ja li pijem? Pa li pogledaj koliko nas ima ovdje, Marko. Ovo sad ide u krug. Zec, lisica, jarebica, divlja plovka, prepelica, na-na-na-na, igrlica, samo jedna devojčica. Pa kad vaše ne pustate da idu iz kuće. Zec, lisica, jarebica, divlja plovka, prepelica, pa i golubi grlica. A i naša Danijelica, zec, lisica, jarebica, divlja plovka, prepelica, pa i golubi grlica. I pokolja devojčica. Kad iz jutra ulov požem ja, isprati me moja dragana, i poljubca nekoliko mi da. Tako vesel ulov požo ja. Kad bi ljudi moj živo znali, svi bi redom lovci postali. Uživanje na sve strane svud, pa šta hoćeš imat ljepše kut. Ja samo znam da se kod nas kaže sit sam te ko seljak proje. Onda da krenemo sa... Da krenemo. Sa pravljenjem. E, ovako, ja sam pripremila sastojke, znači prvo... To je ova lajkovačka proja. Jeste. To je, pa jeste. Dobro, ti si odrasla u Lajkovcu i nisam. Tebe, ko te je naučio? Nisam, Marko, kako ja sam rodom iz Niša. Tačnije selo Matejevac, nedaleko od Niša, a pre 8 godina sam došla ovdje u Lajkovcu. A čekaj, pa onda nisi iz Niša. Nego iz Niš. Iz Niš? Da. Kad bude pisalo na tabli Niša, reći ću da sam iz Niša. Dotle sam iz Niša. Pa otkud ovdje? Pa eto, sudbina valjda. Došla ovdje, udala se. Mora da je suprug dobar. Jeste. Jeste. Jest. Kako ste se upoznali? Se upoznali preko lova. Njemu bilo interesantno, žena s puškom, lovac. Pa čekaj, on danas bio u lovu kad smo jeste. Bili. Pa što ne govoriš čoveče? Pa zašto? Pa ko je bio od njih? Radiša. Radiša? Radiša je moj suprug, da. Radiša ti je muž? Da. Pa čekaj, Radiša mi je i jutro spomogao da se obučem. Pa jeste, što da ne. Pa Radiša ti je muž? Da. Pa nema. Već 8 godina. To poslao zahtev na društvenoj mreži. Ja prihvatila. I tako. Friends. Da. Bili ste da. Friends. Jeste. Jeste lajkovali jedno drugom, drugo? Jesmo sve. I po Messengeru. A vidi, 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 vidi čoveče, ja sam mislio da to samo, da je to kad se lajkuje, da je to samo onako. Ništa nije onako. Vodi računa šta lajkuješ i kome. Ja sam sad mislio kad meni žene lajkuju da je to onako. Ako imaš ženu, pazi, nemoj da ti lajkuju. I koliko ste se lajkovali? Pa bili smo mi prijatelji 2 godine, posle sam ja došla za njega ovdje i eto. I? I ništa, eto, dobili Bogdana, živimo ovdje u Lajkovcu, idemo zajedno u lov. Pa čime te očara? Dobar je čovjek, pre svega. Šta dobar je čovjek? Jednostavno, ne znam,
ne znam šta da kažem, eto, našli smo se, slažemo se, jeste veća razlika u godinama, ali čini mi se čim se pogledamo već znamo ko šta misli, šta trebamo da radimo, ne znam, eto, jednostavno se sve poklopilo i... Pa čekaj, šta značiš dobar čovjek? Šta, a kako, šta je dobar čovjek? Pa eto, razuman je, hajde da kažem, imaš uvijek s njim i teme za razgovor, hoće i da pomogne kad ja nešto radim, naravno i ja njemu. Eto, u svemu smo zajedno. Da, ah, odlučujemo. Čekaj, šta to eto, znači kad... u svemu pa zajedno? Pa eto, za jedan brak po meni treba. Treba tako da funkcioniše, da se ljudi dogovaraju, da ne bude samo hoćeš ti nešto ili hoću ja, nego opet neki kompromis, da, da zajedno odlučujemo, da... Ali koliko je to bitno za ženu da, da može da se osloni? Mnogo je bitno. Mnogo je bitno kad imaš stabilnog muškarca pored sebe, koji je to, jednostavno je glava porodice, koji je to, hoće i mene da sasluša i da razmotri neku moju ideju, možda ja nekad nešto pogrešim, lepo uz dogovor, uz obrazloženje, da li je to dobra ideja ili nije. Tako, mislim, to je po meni bitno za, za brak. Čekaj, znači sa ženom je bolje da se dogovara? Naravno, nikako kontru. Samo lepo i važi, ako niste u stanju odmah da ispunite, neka, to ćemo za koji dan, ali samo lepo sa ženom, moja preporuka, pogotovo ako žena nosi pušku. Znači, ja sam mislio da je bolje sa ženom tvrdo, kao ja, ja kad kažem to. Ne. Ne, žena trpi, trpi, trpi i jednog momenta gotovo. Opali. Tako je. A ovako kad je već tu u braku njih dvoje, moraju sve zajedno. Trebalo bi. Znači on ume sa ženama? Ume, itekako. Pa vidi, voli li žene? Itekako. Voli? Voli. Pa kako ti to rešavaš? Pa, ti znaš čime se ja bavim? Koji je moj čim? Hobi? Ne, ja proju, ja volim. Hoćemo mi da nastavimo da, sa spremanjem. Da, naravno, naravno. Proja, ovako, šta ide? Ovako, pošto smo razbili dva jaja. Dobro. Moramo prvo njih da umutimo. Dobro. E. Kad su jaja umućena, dodajemo ulje. Dodajemo ulje. Da. Da se to lepo sjedini. Nema našto da se žali na njih. Odakle rodom? Radiša je rodom iz Kremana. Pa ja vidim, tačno znam. Imate slično ti, ali da? Pa ja tačno znam. Nešto si i ti meni približi mnogo. Pa ne, čekaj, ne, kakvi nego ne. Kojih je? Od Bogdanovića. Nije od Tarabića. Da, ba svi su oni proroci. Znaš kako kažu o, tamo, znaš samo šta je gore od Kremanice? Kremanci? Kremanci. Dobro, ja se ne žalim na mog. E, kad je ovo lepo umućeno, dodajemo brašno. E, onda ide brašno. E, sad tu koristimo kukuruzno belo. E, ovaj naš kraj je poznat po vodenicama. Imamo ih tri, tu si snabdevamo sa kukuruznim brašnom. I dodajemo pšenično brašno u kome smo... A, i pšenično idemo? Da, i pšenično. A. Trebalo bi pola-pola smese da bude. A što ide pšenično? Smo... Pa mora da, tako je po receptu. Da bi se to lepo ujedinilo, da bi masa bila fina, glatka. E tako, kad smo umutili brašno, dodajemo sir. Po mogućstvu... domaći. Tako. A jeli, kakve su nišlike? Nišlike? Kažu da su to lepe žene. Iz Niša. Lepe jesu nego ovako? Pa. Pa fine, možda malo pričljivije nego što treba. Pa ne valja da ne priča, aj sad. Jel da? Pa čekaj, jel valja pa, da nije žena ne priča? Pa ne valja. Možda, ajde, možda bi Radiša želeo da ja malo manje... pričam, ali šta ću? A dobro, svi mi vadim kao želimo, se... ali ne volimo da ne pričam. Ja se vadim na to, ja sam nišlika, mi smo takve. Ovdje smo umutili sve potrebne sastojke.
šta vole Nišlijke? Koliko je bitno da im možda se priča? S suprugom možeš o svemu da razgovaraš, da. A koliko je bitno da se osnovi da može da se nauči od nje, od supruga nešto? Pa i to je mnogo bitno. I zna mnoge stvari i... E pa to. I tačno ono i da me uputi ako nekad grešim negde, da objasni, da... Či, i, ti, i, po, i ti poslušaš? Kako da ne iskusni. Pa vidiš ti čovjek, koliko je to bitno za ženu? Mnogo. Mnogo? Mnogo je bitno kad ima stabilnog muškarca pored sebe. Kad vidi da greši, da uvek može da pita. Naravno. Vidiš ti to čovječe, moram učiti. Kako ti znaš da je on pametniji od tebe? Vidim kad mu zaigraju obrve, trebam da stanem. Dosta. Da, dosta je. I onda moram da se slušam. Ali vidiš, ti si žena koja zna da se ustavi. Da. E pa to je. To je bitno. Ideš, ideš, ideš i vidiš dokle smeš. E onda, nazad. Pa i ti si mudra. Nije to sad samo... Da. Sve to sa godinama dolazi, nisam ja u cvetu mladosti, pa... Gde vidiš ti to? Da. Mnogo se raspričasmo, da stavimo, jesmo. Da se... Jesmo. Peču projice, tako da bi bili siti. Jeste. A onda ćeš da vidiš kako se pravi lovački gulaš. E, to je. Oko Niša kiša, a u Nišu suvo, da si hteo ti bi mene za sebe sačuvo. Oko Niša kiša, a u Nišu suvo, da si hteo ti bi mene sačuvo. Ovo je najlepši gulaš na svetu. Najukusniji i najbolji. Stvar, najbolji. Da. Kakvi, Mađari nemaju oni, pa oni treba da dođu ovde. Ovaj recept je od Slaviše Pantelića, mog kolege. Pa kakav Slavišin recept? I ne menjamo ga. Ja sam čuo za Slavišin recept. Šta ide tu? Pa ide slaninica, vidiš. Ne može, najbolji, ne može, ja sam samo to čekao. Ako nije prvi sastojak slanina, to ne može da bude onda najbolji recept na svetu. Jeste dobar. Idemo prvo sa slaninom, da, koju propržimo na masti. Onda dodajemo... Luk. Tako je, sad ovo bi trebalo da se malo, sad malo usitni, da, vidiš da to bude sitnije. A to je prošarana slanina. Jeste, jeste. Nije baš najbolje ni da bude samo mesnata ili samo masna, po mogućstvu da bude ovako prošarana. Ja sve Nišlijki verujem. I šta ide dalje? Samo nemoj naglasak da poprimiš. Da poprimim. Hoćeš li ti da budeš moj asistent ovde? Hoću ja da budem tvoj možeš asistent. Možeš li ti ovo da izručiš tamo u kotliću? Imam li izbora? E, pa sad nemaš. Ovo ovde. Jeste to u kotliću. E, sad mi vrati daščicu. Evo ga. Tako, a ti bi mogao mast da ubaciš. Da ubacim mast. Da, da. Dobro. Dok ja ovde seckam crni luk. Sam prethodno očistila. Evo je mast. Uh-huh. Ćemo ovako koliko može da to... A to se samo sameni? Da. Sameni. Čisto radi reda. Znači, ovo ću da sklonim da ovdje izručim. Dobro. Ovo, dok ne sameljem ovo sve ostalo. I sad se to malo dinsta tamo. Da, sad se slaninica dinsta na masti, a kasnije ubacujemo i crni luk, razi. I šta ima od mesa? Od mesa smo pripremili srneće meso. Čekaj da je, srnetina. Srnetina. Srnetina, šta još? I ubacit ćemo junetinu. Ne mora, ali
pošto je to meso dosta jače i... Onda se malo ubaci, netinu, da, da malo bude. To... Odmah da ubaci? Da, ne, ne, to ide kasnije, mora prvo luk i slanini. Moramo prvo sve drugo da upržimo. Znači, ovo je srneći gulaš. Jeste. Koji je to? Odstrljam tu skobalju. Treba to da se obnovi. Ček, sad malo oči me. Znaš šta? Ja se zapam. Hoćemo da plačemo, Marko? Ajde, isplačemo. Si isplačemo pa da nastavimo. Ajde da se isplačemo ko ljudi. Daj da ja stavim ovo odmah. Povremeno promešaj slaninu. Dobro. I onda dodaj crni luk. U kakave. Da. Uh. Da. Uh. E, a ja ću za to vreme da seckam prazi luk. Evo, mešam i ubacim luk. Tako je. Što više luka, bolji je gulaš. Ide dosta, dosta začina. E, i još da promešam. Tako je, povremeno. Evo ga. To je bolji gulaš ako ima više začina i luka. Pa luk uopšte svakom jelu daje bolji ukus. Luk? Tako, naravno. I crni, i prazi, i beli. Šta vratiti se? I praziluk ide, je li tako? Da, da, sad je sljedeći praziluk koji se secka. Vidiš, ne može bez praziluka. Pa... Možda i može, ali je lepši sa... Ukusnije. Tako je. Dobro. I koliko mu treba da se kuva dugo? Pa treba, bez 3 sata gulaš ne može da bude. Jer je meso dosta tvrđe i suvlje i treba mu vremena. Ovo mi je prostorija za spremanje gulaša. Ovih jela, za gulaša, za jela koja malo... Više miriš. Meni sve oči mi. Ćemo opet da plačemo kao od crnog luka. Možda bi moglo ovo i nasitnije, ali ništa mu ne fali. I koliko treba vremena da se... Pa jedno 15 minuta da se prži luk. Jedan i drugi da dobije onako lepu zlatnu boju. Pa onda posle se gulaš kuva. Posle se ubacuje šargarepa, ubacujemo meso. Znači sad i ovo isto sipam luk. Jeste i to i opet i dalje mešaš. Povremeno promešam. Naravno. Evo ja spremam šargarepu, ona je sledeća koja se ubacuje. I nešto mi ovde ne ide kako treba. Ne znam šta mu je. E, a koji je specijalitet najveći u Nišu? U Nišu, pa sad za moj kraj, recimo, sarme od vinove loze. Pošto sam ja iz kraja gde su dosta posađeni vinogradi, grožđe je bilo široko poznato iz našeg kraja, tako da ja praktikujem te sarmice od vinove loze, od lista vinove loze. Da. Šteta što to nemamo danas. Misliš? Pa nije valjda da ima i to. Pa naravno da imamo, Marko. Pa ti si pa prava domaćica, ne treba ništa čovjek da kaže. Naravno... I šta tu ide, vinov list, to su one male kao grčke. To se list, pre nego se grožđe tretira, vinograd, list nečim prska, ubere se mlad list i on se prokuva u vodi i soli. Dobro. I taj list se zamota i ostavi se za sarmice. E onda je tu smesa kao i za punjene paprike, kao i za ovu sarmu od kiselog kupusa. Ta ista smesa, isto ono upržen luk, prazi, crni, meso, pirinač, aleva, paprika domaća. Tako, ali uz te sarmice najbolje ide domaće kiselo mleko. E, šta, ali njega nemam. Ipamo i toga. Pa gde Demo? Si ti dosad, čoveče? Pa evo me u Lajkovcu. Pa u Lajkovce ide, mile, Lajkovačkom prugom, Lajkovačkom prugom, ide, mile.
Mile. Sa kim? Ide Mile sa još jednim drugom, sa još jednim drugom. Ide Mile, suvo seno košeno, tekla reka kroz selo, a po reci riba plovi, nema koje da lovi. Kad su svi lovci, šta ćemo? Suvo seno košeno, tekla reka kroz selo, a po reci riba plovi, nema koje da lovi. Ovo je baš uživanje uz pesmu da spremam gulaš. Au. Ide Mile, gorim u cigara, gorim u cigara, ide Mile, ja sini bapolovi, nema koji da lovi. Suo seno košeno, pekla reka kroz seno, a po reci di bapolovi, nema koji da lovi. Mešaš li ti, Marko, onaj luk tamo? Mešam da ne zagori. Čekaj. Nemoj slučajno. Ovdje je sad spremno. Evo ga. To? Ko? Šta se dešava? Dobro je, dobro. Je li dobro? Odlično. Jesi samo zadovoljna tako, da, kako da. Ide? Dobro? Da, da, to je odlično. Sad ću ja, da, dok se prži luk, da naseckam i papriku. Trebalo bi malo sitnije, ali... Znači ide i paprika. Ide i sveža, ide i... I ova ljuta. Mlevena, da, slatka, da. Ljuta. Tako je. Za papriku je zadužena moja majka, pošto ona to odlično radi. Ima tu papriku svoju domaću. Tako ona da me to ona, pošalje. Ona me snabdeva sa paprikom. Tako. A inače, i ona sprema dosta zimnice, pa sam ja od nje pokupila recepte, pa se trudim i ja da ostanem ovde, a da iz mog kraja donesem recepte. Da li je ovo bitno za uspešan brak? Da li je ljubav na usta ulazi? Pa jeste, sve ide preko stomaka. Kako da ne? Kako to pa... Ljubav za ljubav, a glad za glad. A je li istina da muškarac voli očima, a žena ušima? Pa za to nisam čula. Pa da muškarac gleda, a da žena sluša šta muškarac priča. Dobro, slušamo mi, ali da li ćemo da primenimo to što sve muškarac kaže, to ćemo da vidimo. Mešaj. I ćuti. A po reci riba plovi, nema koje da lovi. Oko Niša kiša, a u Nišu suvo. Imamo. Marko, ili to ide dobro? Odlično. Dodaj pola ovog bokala vode. Pola bokala vode, da. Ide bokal. Tako je. Dobro. Evo ga.
Hvala. I dalje mešam ili ostavim? I dalje mešaš. I možeš sad da dodaš i ovu usitnjenu šargarepu. Usitnjenu šargarepu. Da. Ide šargarepa. Šta ide dalje? E, sad ćemo da se malo proprži šargarepa, onda ćemo da ubacujemo meso. Tako, koje smo već pripremili i seckali. Sad možeš, Marko, da ubaciš meso jedno i drugo. Dobro. Tako. Šta je ovo? To je isto domaći paradajz iz flaše. Dodaje se i on. I posle dodajemo i crno vino. Čašu crnog vina. Tako. I onda to treba malo da se ukrčka. Onda dodajemo začine, papriku. I čekamo finiš. Meso? I jedno i drugo. Jel šta ide prvo? Možeš sve jedno. Dobro, dobro, ne znam ja, mislim, ovo je recept vrhunski. Nije bitno, pošto je jedno i drugo. Sad crnetina. Da. Opa. Čekaj, ostalo mi parče. Šta ide dalje? E sad ide domaći paradajz, ne ljuti, vidiš, ne ljuti piše. Ne ljuti paradajz. Da. Slobodno isipaj to sve. Kakav je neljuti, pravi. E, šta ide sad? Sad ide čaša crnog vina. Evo ga, crno vino, crne oči. Sve je crno oko mene. Šta sad ide dalje, to, promešam? Da, promešaj i evo ubacit ćemo lovorovog lista malo. Lorber, kako da. Kažeš. Da, lorber ti je lovor. I ovo promešam. Tako je. I šta sad ide dalje? Evo, ubaci lovor. Evo ga. I sad, jedno sat vremena, se to krčka. Koliko? Pa sat vremena, pa se posle ubace i ovi drugi začini. Slatka paprika, sveža, aleva, šampinjoni, može mala ljuta papričica ako volimo ljuto. Voda se dodaje po potrebi, tako to se na laganoj vatrici krčka, tako. Sad ide ova sveže seckana paprika. I? I seckani šampinjoni. Dobro, evo. Vrati mi samo... Paprika je otišla. Da, evo samo ti mi vrati daščicu da ja usitnim ove šampinjone. A jel mogu i druge pečurke? Može. Dok sam živela u Nišu, išla sam čak i u berbu pečuraka. Bile su tu i lisičare, vrganji su recimo mnogo lepi. Vrganji. Evo sad, dodaj šampinjone tamo. To? I to je to? I to bi bilo to. Sad stavi papriku i idemo da pravimo pauzu, da nešto prezalogajimo. Zaslužili smo valjda. E, to! I lijesno? Jašta. Ajde. Kasu i krš noće i noće Kasu i pusta kaldera Marko, sedaj odmah, da se nešto poslužimo. Odmah, slušaj. Već je ja kasno. Idem ja odmah da postavljam. E, daj prvo nešto za piće. Evo ti doneseš. Ja ću imat jedan mnogo lep sok od šljive. E, sok od šljive, to ja. Ovakav sok Marko nisi pio. Ovakav sok Marko nisi pio. Evo ga, stiže. Šta je to? To je koja šljiva? U što je flaša? Ovo je šljiva...
čača. Pranovača. Koji je pravio flašu, Bog te video. A ovo sam Marko dobio od jednog mog prijatelja iz Krajine. Gle kakav, da vidim. Oni su, ako smijem, 95. godine sa Olujom izbegli i bili su kod nas 5 godina u našoj kući u selu dok smo bili, tamo gdje smo bili u lovu, i za uspomenu kad je polazio, on mi je ovo poklonio. A on je bio tokom Oluje ovdje? Ne. Da, posle Oluje, posle 95. da. Inače smo mi u selu tamo gdje sam bio imali 4 porodice prognanika, da kažem. Gdje smo imali veliko domaćinstvo, ovaj, 2 kuće, i imali smo 4 različite porodice u našoj kući. Čekaj, vi ste ih udomili, što da, ste rekli? Da, da. Tad mi je bio živi pokojni tata i ja, i oni su bili kod nas, jedni su bili 3 godine, jedni su bili 5 godina, posle su se oni snašli, jedni su otišli u Banovce, jedni su otišli u Švajcarsku, jedni su tu u Lazarevcu, tako da su se svi na neki način snašli. Skućili se sve. Ali su ostali zahvalni nama i ovo je uspomena od, on se inače zove Miloš. Svaka mu čast. Bio je veliki vernik. Znači, e, domaćine, ja sam postavila ovo, sad ti donesi gulaš. E, gulaš, gulaš, gulaš. Žena, tvoja reč je za mene zapovest. Nema žene. Onda pohitaj. Jesam. E, pa gulaš je prva linija. Gulaš je već gotov. Jeste. Jeste, treba mu vremena, ali se ukrčkao. Evo, sad ćemo da probamo. Evo ga gulaš. Opa, bato. Bravo. Nadam se da ste biti zadovoljni. Pa odakle se počinje kod vas? Može li s druge strane kod vas da se počne? Da se počne od gulaša? Ne, kod mene je, u mom kraju ide meze. A kažu, šta je meze? Šta je meze? Meziš, a ne jedeš. Jedeš, ali se ne najedeš. Nemoj jesti meze. Kume, nego mezi. Mezi, kume, mezi. Mezi. Sad mi moramo da mezimo pored ovoga. Tako. Ali dobro, prihvatam iskušenje. Šta prvo uzimam? Marko, ja ti predlažem da prvo kreneš od mojih pihtija. E, ja sam to isto mislio. A što baš od tvojih, ja, pihtija prvo? Ja pravio, jeste da ovdje ima i gulaša i sarmice. Jeste. I zelo meko, ali pihtije sprema, sam pravio na moj način. A to je, kako? Suva nadimljena butkica, pa onda ide jedna koja nije dimljena, onda idu razni začini, pa ja ne bi sad sve otkrivao, ovaj, a ti ćeš da probaš. Pa može meni, neću ja nikom reći. Ali Marko, rekao si ja da, da ne znaš šta je proja, da nisi probao proju i kajmak i sad odmah od pihtija krećeš. Pa dobro, ali pihtija ona poploča, taman za proju. I kajmak ovaj. Pa dobro, ajde, nećemo da se prepiremo, pa, kreni. Od pihtije. Odakle domaćin od kaže, kreće. Pa... Da. Jeste. Dakle, znači, ovo je tad, dobro, dimljena pihtija, čoveče, nisam rekao, nema veze, ovi tanjiri su za čorbu, ali nema veze. Biće, biće posle pihtija, i evo supe od fazana, bio je uspešan lov, morali smo da spremimo supu. Znači, to je ovaj fazan. Šta bi stavili drugo? Ej, Marko, ušto je pihtija. A ima belog luka. Ima, ima. Ima, naravno. Ima belog luka. Šta još ima? Ima crnog luka, ima peršuna. Svinjska? Ima bibera, svinjska butka. Taština, tucana paprika. E, to, blaga, tucana. Blaga i ljuta, i tašna, zato je tucana dobilo malo ovu boju, da kažem, tamniju, nisu onako svetle. U, pozdravi taštu mnogo. U, što je dobra, Bog te vidio. Moram ja još jednu.
Slobodno, Marko. Znači da sam potrebio tvoj ukus. Odnosno, ja to stalno tako spremam. I do sad nije niko imao primjedbe. Jedino ti sad možeš da kažeš da ti se to ne sviđa, ali onda nemoj više uzimati ako se ne sviđaju. Biti principijelan u životu je jako bitno. Ali ja znam, osjećam da ti se sviđaju i da ćeš uzeti još. Ali neće biti mesta posle za supu i za ostalu to hranu? Je, to je, dobro, vi su poredno. A bit će, ovo je samo ovo je laka. Nećemo laka. Mi... Udala si se, znala si zašto. Hvala Bogu. Ne znam samo ili se ono ženio dobro ili nije. Šta da ti kažem? Da li da slažem ili da kažem istinu? Kad si prvi put video, šta si pomislio? Ja ću dotad, pošto mi se ne sviđaju ove još jedne. Znaš šta Marko, kad sam je prvi put video, bilo mi samo jedna kao koleginica u lov, za lov. Išli smo da lovimo srndaća. Bila je ona tu kod mene, išao sam ja kod njih, u Matejevac. To je bilo jedno drugarstvo i to, ali vremenom sve što smo se više družili i upoznavali, shvatili smo da imamo mnogo zajedničkih tema, da smo u mnogim stvarima slični. Ja sam dosta brz, volim dosta da radim, volim da tako malo da ne upotrebim. Aha, dinamično ono. Za mene kaže ovaj da sam pica izla. Da, volim da bude sve to... Ajde, od konec. Pa sve, pa nema, to je ono pravo. Ne, ali vidiš ti, sve kreće od jedne kafe. Ne može... Život kreće može od kafe jedne. Upoznaš se s nekim na kafi, da ono krene. Ne, u nekom smeru. Aj ti sad znaj. S kim će da krene u tom smeru, ili tako? Da li smeš da piješ kafu ili ne? Pa... Ja nisam mogao pre 10 godina da mi je neko rekao da ću da se oženim. Iz Matejevca, nikad čuo za njega, iskreno. Znam za Viš, ali Matejevac. Pa... ja bih rekao, pa vi niste baš u vinklu. Međutim, eto, desilo se. Kad je ta prva iskra? No, kad uštalo bi Bog. Pa tad, Marko, kad je ona ispričala svoju životnu priču, shvatila neke greške koje je napravila, a onda u meni pronašla da može da te greške koje je napravila, da ih ispravi, da može to da doživi sa mnom. Da neke, te neke propuste. Lek, melem na ranu, ne? Yes. Ali prelomni trenutak je Marko bio. Dobro. Kada sam ja 2013. imao jednu težu saobraćajnu nezgodu. Dobro. I bio sam smešten u Kamenicu, u bolnicu. Bio sam polomljen rebra i ostale stvari. I trebali smo da se čujemo taj dan, ono, da popričamo. I kad da popričamo, sam... već to je već bilo... Ne, drugarstvo. Ne, to je bilo još bolje. I kad sam ja rekao da sam imao saobraćajnu nesreću, da sam dosta povređen, da sam u bolnici, da ne mogu da pričam. Ona mi je posle rekla da je tad shvatila, kad sam ja bio u toj situaciji, da osjeća nešto prema meni, da me voli. Eto. Osjetila? Pa šta si osjetila? Kako to tako odjedno? Eto. Kad se onako jedva javio i kad je rekao da je imao nesreću, da, eto, da ne zna kolike su povrede, ne zna, to je nešto u meni prelo. Da te neguje? Da. Jel te negovalo? Pa jeste. Jeste. Jel te zvala svaki čas? I previše, pa pošto sam ja mogao jedva da pričam, onda je moja sestra bila posrednik, pa je prenosila, njih dve se čuju, pa moja sestra prenese njoj. Kako sam ja, onda ona prenese sestri šta da mi kaže i tako. Žene, da bude u toku ona, pa ne, to je bilo gotovo tad, nema. A? Da. A kad je bilo sa sestrom, reci mi kako je, šta je, kako je, je li bilo? Lepo se slažemo ja i ona i dan danas, tako.
Bila je tad i ona, no, normalno bila više zabrinuta od mene. Sestra je, ali i meni nije bilo uopšte sve jedno. I eto, posle se desi šta se desilo. Pa to je neka sudbina. Radiš. Naravno. Da, mi ispričam, ali ja sam, pokazao sam vam danas gde sam išao u osnovnu školu. Do četiri razreda. Jesu. A posle od četvrtog razreda do osmog razreda sam išao u Reoce. I tad smo prelazili reku Kolubaru. Jesu. I svakog proleća, pored reke Kolubare, su dolazili ovaj Romi ili Cigani, Žergari, da, s onim svojim šatorima. I tada mi je jedna Ciganka gledala u dlan, ja sam bio možda sedmi ili osmi razred, i rekla mi je, između ostalog, ovaj, da ću da imam tešku povredu oko 40. godine. Šta? Ovaj, rekla mi je tada da ću jedva preživeti. Rekla mi je da više volim sa ženama da se šalim nego pečenje da jedem. Što je istina. Nisam baš... To! Nisam neki ljubitelj. Gde je to, žena? I? Ovaj, i tako da te njene reči su držale sve, svu moju rodbinu u ovaj, nadi, u optimizmu da ću ja biti teško povređen, ali da ću ja... Da ćeš preživjeti. Da ću preživjeti. Tako je to. I tako je bilo. Ovaj, tako da. A je li rekla za nju nešto? Pa, ono što je zanimljivo, rekla mi je da ću ja imati dece, a s obzirom da sam sa prvom suprugom bio 29 godina u braku i nismo imali dece, ja sam mislio da to, mislim, kad su već godine prošle, tako, ja prešao 55-u, da je to Ciganka rekla tek tako, kako ću imati dece. Kad ja 55 godina, bivša supruga 55 godina, pomirili se sa sudbinom i to. I onda se dešava neki nesporazum između nas dvoje i razvodimo se, onda upoznajem nju i onda dolazi Bogdan. Bogdana se vrti svet. Možda nije... Ja ću se malo rastužiti. Previše mu pružamo, previše mu dajemo. Pa kako, čovjek, pa i trebamo. Ali plašim se da ga ne upropastimo. Pošto je supruga, znači, bila u braku, pre nego što će doći za mene, ovaj, ona iz prvog braka ima dva sina, oni su već odrasli, jedan je 25 godina, Nikola i mlađi Aleksa, 20 godina, oni žive u Nišu, rade, dolaze ovde, u dobrim smo odnosima, yes, viđamo se i to je to. Marko, možemo li mi da nazdravimo? Živeli u to ime, evo ga, živeli... Živili, ja ne pijem. Znam šta nam fali. Muzika i moj zet Željko. Niška banja, topla voda, za Niš je živa zgoda. Niška banja, topla voda, za Niš je živa zgoda. Jedna, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, devet, deset, deset, devet, osam, sedam, šest, pet, četiri. E sad, za mene u Marinkovu čast i kad me svi zaborave.
voli me uvek kao sad. I kada ne budem mlad, i kada dani ostave na mome licu tragove, idemo, i kad me svi zaborave, nemoj ti ruke pruži mi. I kad me svi zaborave, nemoj ti kraj mene ostani. I kad me svi zaborave, nemoj ti ruke pruži mi. I kad me svi zaborave, nemoj ti kraj mene ostani. Biće u meni ovaj žar, i kada postanem star, i kad mi sede budu sve, u srcu ljubav goreće, ajmo. I kad me svi zaborave, nemoj ti ruke pruži mi. I kad me svi zaborave, nemoj ti kraj mene ostani. I kad me svi zaborave, nemoj ti ruke pruži mi. I kad me svi zaborave, nemoj ti kraj mene ostani. Kraj mene ostani. Kraj mene ostani. Ima drugu. Nijednom nije pogledao u mene, kraj mene ostani. Odao si se. Trema grupa. Nema šanse da nije pomislio to. Ovo nemoj da uđe u kadar. Komu se nešto desi, posle će bude ja sam kriva. Daniela, koja je tvoja pesma? Grlica Željka Samardžića. A Grlica, ja se izvinjavam, žena me čeka kući, moram hitno da odem. Pa dobro, kon. Šta si to u meni našla, moja tužna grlice, što su drumovi za mene, za tebe su ulice, to za te. Tebi treba neko snažan, neko jak i siguran, a ne čovek kao ja, od života umora. Nije tebi noćas mesto, u mom hladnom hodniku, da bi došla do mog srca, ne znaš tajnu lozinku. Tebi treba neko snažan, neko jak i siguran, a ne čovek kao ja, a ne čovek kao ja. Za jednu noć kraj mene ti bi dala ceo svet, što imam za tvojih 25. Za jednu noć kraj mene ti bi srušila svoj let, a ja ni onda ne bih imao tvojih 25. Teško tada zečevima, ja sam lova
ovako, pre nego što pojedemo ovaj gulaš, probamo, eto, da ja kažem šta meni znači Radiša, šta mi znači ovde, što eto živim s njim u Lajkovcu, imamo dete. Tako jednostavno smo se našli, nekako uklopili, prosto čini mi se da sad bez njega ne bi bila sva, cela, ono kako se kaže, moja polovina, eto. Fale meni roditelji, fale mi deca iz prvog braka, nisu tu sa nama, ali nekako, eto, pored njega sam svoja, eto. Zna, ono, seti tu moju tugu kad mi, eto, dođe žal za decom, za roditeljima, što su, eto, daleko. Ali, dobro, razume on mene i hvala mu zbog toga. Pa dobro, nisu preko sveta. Pa nisu, ali opet je tu daljina. Opet ne možemo, da kažem, svakog časa. Opet je Niš malo dalje, ali dobro, neka su svi živi i zdravi, pa... A dolaze li oni? Dolaze kad mogu. Ajde, rade i jedan i drugi. Tako da nemaju oni slobodne vikende, nemaju... Kao, mama i tata su penzioneri i oni, ajde, kad mogu, skoknu na koji dan. Dobro, imam brata, on živi još dalje, on je u Podgorici. Tako da smo svi malo rasejani, ali dobro, neka smo svi živi i zdravi, pa... Marko, pričali smo, ajde, da se ne bi nama gulaš skroz ohladio, da mi pređemo malo na nešto veselije i da probamo konačno ovo što smo spremali svo vreme. Suvo seno prošeno, petla neka kroseno, ako reci riba polovi, nema koji da lovi. Suvo seno prošeno, petla neka kroseno, ako reci riba polovi, nema koji da lovi. Marko, si ustao, čoveč? Marko! Marko! Marko, budi se, idemo u lov! Marko! Marko! Ajde, Marko, budi se! Kasnimo, čoveče! Kasnimo, pusti medu! Ajde, Marko! Joj, ti ne znaš gde se nalaziš, čoveče! Ajde, Marko! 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 Ajde, Marko! Ajde, čoveče, diži se, kasnimo u lov! Gde idemo? Pa kasnimo, Marko! Ajde, joj, ti ne znaš gde se nalaziš! Ajde, čoveče. Ajde, idemo. Ajde, pa idemo u lov, kako gde idemo? Fazan. Fazan, ajde, Marko. Ajde, polako. Ajde, Marko. Joj, čekaj, gde ćeš tamo, čoveče? E, nisi ti za lov. Ajde, Marko. Marko. Fazan. Fazan, otići će svi fazani, Marko. Bum, bum. Biće nama bum bum, ako ne krenemo brzo. Bum bum! Joj, Bože. Bum bum! Ajde, Marko. Evo meda. Pusti medu, Marko. Gdje je meda? Ajde, čoveče. Ajde, idemo. Ajde, idemo. Ajde, diži se. Ajde! Ajde, Marko. Ajde, ko zna gde si ti noćas bio. Ajde, meda. Hoćeš ti da loviš. Radiša! Molim. Radiša, molim. Prihvati dole Marka. Pa gde ste došli? Evo, čoveče, ne može da se probudi, ne može da se obuče. Pa nećemo mi sa medvedom u lov. Ne znam kako ćemo uopšte da odemo. Marko, polako. Čekaj, idemo. Ajde polako, ajde. Ajde. Ajde, čoveče, polako. Bum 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 bum. Bum bum.
Ajde Marko, ajde Marko, obori imena. Još dva stepenica Marko. Još dva stepenica. Šta ćemo mi s njim? Sad pucamo. Još dva stepenika Marko. Ajde Marko, ajde, ajde, ajde. Idemo, bom, bom, bom. Pucaj. Ajde, ajde Marko, premijen si. Sad ćemo mi. Čekaj samo da te obeležimo Marko. Idemo. Ajde. Sad idemo napolje, obuvamo se i idemo. S kim ćemo mi da lovimo? Pao, pao, parale! Du, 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 du! Sam bio lažan vas ja, jedna mi je lola volja. A tamo ma pješe mlažana, to mi jaše moja dragana. Ljubke boje, a prekrasan stas, za ovca je to najveća strast. Puška šuma i ljubav i plan, i još nešto to ja sam znam. Gore da je važan, oni će u krug, pa ćemo mi ispred njih i onda ćemo... Ljudi, kod Marka je puška! Gde? Kod Marka! Ležite dole! Marko! Marko! Marko, što to radiš? Marko! Šta? Pa šta radiš čoveče sa puškom? Pucam če! Marko! A? Uvite mu pušku! Marko čoveče! Pušku, ljudi! Radiš, a gde ovo ide? Ovo? Gde, Marko? A? Marko, sine, polako s puškom. Pa ne radiš, a neću ništa, šta ti je čovječe, nema... Marko, ali prazna puška. Pa prazna puška, bre, šta ti nema? Marko, podigni cevi gore, Marko. Šta? Marko, evo ja ću polako ti priđem, podigni cevi, molim. Pa nema, Dragiša, šta je? Dole pušku, Marko. Pa čekaj, bre, Dragiša, šta ti je, znam, ja sam pucao, ovo nema ništa. Pa daj, bre, Dragiša, ja sam pucao, čovječe, bre, ja kad ga kmeknem, razumeš, to nema, nema da mrdne. Eno ga, čekaj. Eno ga on, eno ga. Marko, pa pazi da nema neko tamo. A ma, čekaj, pa čekaj mili, pa čekaj mili, pa čekaj mili lepi. Pa čekaj, nećemo tebe da upucamo. Što ću da ih smutamo? Da smo da ga ga uvazri. Čekaj, radi se moj. Gde ćeš, Daniela? Podigni čeri govori. Ajde, prelomi pušku, isprazni pušku. Kako? Prelomite pušku, otvorite pušku. Da, kako? Da, otvorite pušku. Jel znate mi? O? Kako se otvara, gde se otvara? Pa ti mislim. A kako si došao do puške? Pa neću, kako? Marko, Marko, nisam zec! O, Bože, Bože. Ja sam ću da... Što si mi dala punu pušku? Ko ti dao punu pušku, čoveče? Pa ne, pa pogledaj. Viš da je prazna? Pa čoveče, prazna. Prazna puška, kako opali? Pa tko znam opala prazna? A u Marko, šta bi? Pa mi zaležemo ovdje, vidi kako... Pa da niste... Pa ajde, vi što preteruje, tad idemo, pucamo, idemo dalje. Ide život. Meni se noge ostekle, ja ne mogu dalje da idem. Onda da krenemo sa... Da krenemo. Sa pravljenjem. E, ovako, ja sam pripremila sastojke. Znači, prvo... To je ova lajkovačka proja. Jeste. Pa jeste. Dobro, ti si odrasla u Lajkovcu i nisam. Tebe, ko te je naučio? Nisam, Marko, ja sam... Rodom iz Niša. Proja, ovako, šta ide? Pošto smo razbili dva jaja. Dobro. Moramo prvo njih da umutimo. Dobro. E. Kad su jaja umućena, dodajemo ulje. Dodajemo ulje. Da. Da se to lepo sjedini. Nema našto da se žalimo.
kad je ovo lepo umućeno, dodajemo brašno. E, onda ide brašno. E, sad tu koristimo kukuruzno belo. E, ovaj naš kraj je poznat po vodenicama. Imamo ih tri, tu si snabdevamo sa kukuruznim brašnom. I dodajemo pšenično brašno u kome smo... A, i pšenično idemo? Da, i pšenično. A. Trebalo bi pola-pola smese da bude. A što ide pšenično? Smo... Pa mora da, tako je po receptu. Da bi se to lepo ujedinilo, da bi masa bila fina, glatka. E tako, kad smo umutili brašno, dodajemo sir. Po mogućstvu domaći. Koliko je bitno da ima, možda se priča? Sa suprugom možeš o svemu da razgovaraš, da. A koliko je bitno da se osnovi, da može da se nauči od nje, od supruga nešto? Pa i to je mnogo bitno. Mnogo se raspriča smo, da stavimo, jesmo, da se jesmo peču projice, da, da bi bili siti. Jeste. A onda ćeš da vidiš kako se pravi lovački gulaš. E, to ide. Ako nije prvi sastojak slanina, to ne može da bude onda najbolji recept na svijetu. Jeste dobar. Idemo prvo sa slaninom, da, koju propržimo na masti. Onda dodajemo luk. Tako je, sad ovo bi trebalo da se malo, sad malo usitni, da, da to bude sitnije. E, da poprimim. Hoćeš li ti da budeš moj asistent ovde? Hoću ja da budem tvoj možeš asistent. Možeš li ti ovo da izručiš tamo u kotliću? Imam li izbora? E, pa sad nemaš ovo ovde. Jeste to u kotliću. Dok ja ovde seckam crni luk. Sam prethodno očistila. I šta ima od mesa? Od mesa smo pripremili srneće meso. Čekaj, srnetina? Srnetina. Srnetina, šta još? I ubacit ćemo junetinu. Ne mora, ali pošto je to meso dosta jače. Što više luka, bolji je gulaš. Ide dosta, dosta začina. E, i još da promešam. Tako je, povremeno. Možda bi moglo ovo i sitnije, ali ništa mu ne fali. I koliko treba vremena da se... Pa jedno 15 minuta da se prži luk, jedan i drugi, da dobije onako lepu zlatnu boju. Pa onda posle se gulaš kuva. Posle se ubacuje šargarepa, ubacujemo meso. Znači sad i ovo isto sipam luk. Jeste i to i opet i dalje mešaš. Povremeno da, promešam. Naravno. Pa gde Demo? Si ti do sad, čoveče? Pa evo me u Lajkovcu. Pa u Lajkovce ide, mile, Lajkovačkom prugom, Lajkovačkom prugom, ide, mile. Sa kim? Ide, mile, sa još jednim drugom, sa još jednim drugom ide, mile. Marko, ili to ide dobro? Odlično. Dodaj pola ovog bokala vode. Pola bokala vode, da. Ide bokal. Okay. Dobro. Evo ga. Hvala. I dalje mešam ili ostavim? I dalje mešaš. I možeš sad da dodaš i ovu usitnjenu šargarepu. Usitnjenu šargarepu. Uh-huh. Ide šargarepa. Sad možeš, Marko, da ubaciš meso i jedno i drugo. Dobro. Meso? I jedno i drugo. Jel šta ide prvo? Možeš sve jedno. Dobro, dobro, ne znam ja, mislim, ovo je recept vrhunski. Nije bitno, pošto je jedno i drugo. Sad srnetina. Da. Opa, brate. Čekaj, ostalo mi parče. Uh-huh. Šta ide dalje? E sad ide domaći paradajz, ne ljuti, vidiš? Ne ljuti piše. Paradajz. Da. Slobodno isipaj to sve. Uuu, kakav je ne ljuti, pravi.
Šta ide sad? Sad ide čaša crnog vina. Evo ga, crno vino, crne oči. Sve je crno oko mene. I sad, jedno sat vremena, se to krčka. Koliko? Pa sat vremena, pa se posle ubace i ovi drugi začini. Slatka paprika, sveža, aleva, šampinjoni. Kasuj krčno čerino, čerino. Kasuj pusta kalderno, kalderno. Gde mi, dragi, ne znate što mi srce odnese. E sad, za mene u Marinkovu čast i kad me svi zaborave. Voli me uvek kao sad i kada ne bude mlad i kada dani ostave na mome licu tragove. Idemo, i kad me svi zaborave, nemoj ti pruži mi, i kad me svi zaborave, nemoj ti kraj mene ostani. I kad me svi zaborave, nemoj ti ruke pruži mi, i kad me svi zaborave, nemoj ti kraj mene ostani. Biće u meni ovaj žar i kada postanem star i kad mi cede budu sve.